Legitim, legitim. Bravo. Ne sigur da uite, bai de stradă. Бегай в зону, бегай в зону, лежи долу. Е, нека, нека, лево, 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 пако. Те като се приближат. Само след тия двица падаю. Оде кой е мене? Не. Но няма нищо да ги е. Ле... Само имам... Гледа, гледа, гледа. Я револьвер и я. Я им калаша се найдил, калаша. Jebava me cigara, me jebava, dok ispušim, ostaje sam profesionalac. Samo M4-ku M16 navodim, foru u piču. Ja kalaš i M4. Ubedi Oskar najbolje pušku u igricu, vjerujem. Zogora. Pa nervira me mnogo trseju kad pucaš rafale, bem ti ja. Ono ja puknem dole, ono ti idu pičku materno. Ona ne treće. Puca neki, pazi. Ima kar. Označi mi ga. Na te noko. Idi za mebe. Evo je dođe. Ali ne znam kod je. Čekaj. Taj tu kuće ili ovaj, ne znam koja beš. Ne, ne, ne. A u kuću je, a? U stvari, u kom te stanu, što si? Sad kad me razvoji neki, ja ću vidim. Požuri bre, nemoj da penjaš kroz putinu. Idem, idem, idem. A pojma me, nemam helmet. Dobro, dobro, te zetim. To bi trebalo negdje ispred nas da bude, a? Dobre, ta što ispred nas. Imaš što healovanje. Blizu je negdje, znaš. Pa vidim da je blizu, sad ne znam kude je. Ne ga vidim. Šesticu i single. Vidio ga kude je, mako vam. Dođi dizeva. E ne ga u kuću. U kuću je. Na prozor. Ma znam. Znam ja da je u kuću, nego... 7 metak na prozor. Voli me da... Nemam pol. Ja imam šesticu i trojku, već i trojka. Ma imam trojku, najem kula. E pa nemam. Malo mi je. Uju kuću me peko. Čekaj, sad ću ti označen, ću da se healam sam. Nema jedin na iskršen prozor, sam ugao ovde. Ovde je, taj kuća. Crveno, a? Pa ovaj bet direktno ispred nas be čoveč. Daj mi painkiller jedan. Oja, bojem ti mater u pičku, da bega dole, oj. Go, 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 David, baci bombu, bombu, bombu gore. Ajde. Dođi peko, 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 dize me. Evo je. Bravo, dečko, bravo, dečko, bravo, dečko. Nemam ništa za healovanje, da znaš. Imam ja jedan first. Aha, aha, da. Pogodak. Kude je? Kude je motor, ovde? Kude ne imam ni motor. Kude je strane? Levo od nas neki puca. Da, ali ne vidim te. Evegi, ej, Evegi ovde. Iza kamen kude bagi. Dize me, dize me, dize me, dize me, dje vam. Čekaj me, čekaj. Ima gi dvojica, vataj kolo i bega dole. Češ ginem oko vrapće da. Dvojica su iza kamen.
Znam, znam, znam. Ready first jedan. Ija, maj, kaču se. Go, go, go! Let's go, let's go, let's go, let's go. Kde je David? On je uzeo. Tega, dobro, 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 dobro. Hajde, Terry, bega dobro. Ukraj dole, ukraj dole zonu. Ovam. Tu ne je Terry. Lele, nemoj tu nikako, bege desno, pored zvodu, bege desno, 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 desno. Tamo na brda, be. Tu je na brda, pozadi brda stavi. Jedan četvorku skop sam. Odlično, ne treba ti više nove. Puca neki... Pa pucaju, evo, ispod misija. Kuda je? Trojica, trojica. Ne. Cel tim on pa dvojica, trojica. U obe kuće, ovdje i u drugu drugu. Hop, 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 hop. Čekaj da se pomerim. Ovo je u glavu. Pogodio sam jedan put s SKS. Jer ja ste povukaš u bazu. David, da li imaš nešto za healovanje, neki ovaj painkiller ili ovaj energy? Jebote drop, pored sam nas pade! Seri. Pa uzeli, a ne si, nisi uzeli. Da ne uzijem ga. Če ga uzmemo? Če ga uzmemo kurat. Pa ne znam kada će ga uzmemo. Ispred nas neki puca. Ne imaš smoke, ako imaš smoke vrlje ovdje. Ne. Ne radim smoke. Pega da će izginem. Jao, nemam first, imaš i first da mi dadeš. Dva bandaže. Dokle me pucaš s... Jao, iza, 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 iza ove kuđe kude što malo prešla se pucamo s njih. Le, kako pucao M2. Ave. M2 je 4 ima ovaj naš, bre. Daj mi... A, kurac, to ne razumim. Nema šanse, ovo je... Ovo ti treba. Polak! Na motor ga djaj jednoga pogodi ga. Jao, pomeri se u zadnju sekundu. Ej, pikuj, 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 pikuj. Mamo ti jebem. Pazite vamo od drop neki ne gađaja. Ne, pobegoše. Većak jadu se, pobegoše. David, imaš nešto za heal, David? Ej, dvije dvice trčuju prema nas. Trojica, trojica, trojica. Ne. I, kude što se pucamo malo pre. Pogodim dva put. Jedan je low. Tako što je solo paljeno. Dođi, idete me! Dođi, dođi dole, dođi dole. Elaj, ja ću. Pa kurac dole, sam dole. Stani ću. Lej, ali me neki puca. Idan je nokovan, e nega i turica tamo su stali. Mislim, idan je ubijen, ubija se njega. Vidi, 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 vidi. Lej, nešto nemam ništa za heal. Nemam ja. Sad ću obim ovoga našla. Ti rokni to gaću Davide. Ne mora već. Šalim se, neću. Neću. Neću, neću šunta. Neki pucao, dokle me pucao. Aha, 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 vidim te, mamu ti jebem. Ovdje je iza kamer. Ostaš ti na market. Ovdje, čije sam be? Otide, pomeri se. Otide prema brdo vam. Na 120 čovjek pozadi kamen. To na 120? Ali ne vidi me tamo, daleko mi je tako. Te paga me, koga gledaš. Iza plot, ovdje. Ne ga pikuje. Ne smo u zonu, ljudi. Znam.
Vega jedan pretračuje. Ovdje, a ima ga i beli svet ovdje. Negi smokovi, negi smokovi na 120. Dva smoka. Tu kape, tu se daraš jebe toga. Vega kude je sestru moja. Vega dvice pretračuju, pretračuju ovdje. Trojica, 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 cijel skvad. Ajmo u zonu, nema ko. Kude je pretrčuo peko? E pa sad, pa znači jesam da ne vidiš što znači. Iznad kuće koga je na brdo. Ega, i što znači, lele, oni svi ovamo, fu je ovoj. Ne, ne, vidim ja to je. Vidaj, ima kovan. Daj da me dižete. David! Dođi! Požuri! Če da sad ću dođem ja? Gledaj, ti će umre. Čekaj, čekaj, čekaj! Da te dizam! Ne, drži me, drži me, drži me! Dobro. Daj mi first aid na koji imaš. Nemam ništa ja. Kazujem na Davida. Daj mi nešto da pobijem. Ja sam dobija kilo od ovoga jebem ga usta. Dajte mi be nešto be. Pa viš ja koliko kilo ti imam. Pa ja. Ne znam kuda si izgubiš i koliko su živi, to još dvojica be samo. Još dvica. Dajte mi neki heal da pobijem, dajte on će mu utepaju. Abe što ne dobih kila do ovoga što sam mu kuvao. Sigurno su ga digli. Drugi ga utepaju sigurno, ti ne dobivaš kila kada drugi utepa. Al ne, on je bijan na kuvan. Da, od naši da. Al od njini ne. Ispred mene, tačno negdje. Nego u kuću, jel ga vrdi, brate? Pa, jel ga vrdi, utepa me. Toga si ti nokuvaje. Nemam pojma. Beš tu zonu, ne, ste u zonu. Sad ću ja stanem na otvoreno, jebi mu majku. E nega na 150, pozadi plot. Ne su u zonu, znači držte zonu, oni moru... Pa ne smo ni mi u zonu. Imaš i bombe? Nemam. U ovoj partiju ništa. Ovdje je na... Kako je da igrate bez bombe, be, nije mi jasno. Vidiš ko baciše smoke? Pazite! Ne vidim. Ne, da ne, gledaj šta su. Pa gledaj šta su, sad ćeve pojebeo, svi tri tu ćeve pojebeo. Oni ve sad ne bude na slabe. Sad begaj levo, desto si treba da begaš. Leži tu, leži tu, leži tu, leži tu. Bravo! Ne se gudu da utopajte gdje stavljamo. Zonu! Begaj u zonu, begaj u zonu, leži dole! E nekaj, nekaj, levo, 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 pako! Teti ga kude! A puši, kule! Bravo, bravo, bravo! Dobar game. Dobar, dobar. Ovo će me diza.